Stefane, kako je vaše mišljenje? Imate li vi možda nekog drugog favorita ili neku reprezentaciju za koju osjećate da bi mogla da napravi najbolji plasman? Rekao sam da Brazil su sigurno favoriti i Francuzi tu su, ali i mislim da Srbije može da osvoji svetsko prvenstvo. Hrvatska bila u finale u 2018. Što ne bi mogli mi da budemo u finali i da se osvoji svetsko prvenstvo. Šta je sve potrebno za tako nešto? Osim, naravno, kvalitetnih igara, da li je tu izvesna doza sreće, pa malo sreće i u tom, da kažemo, žrebu, odnosno na koje protivnike će se ići. Sigurno, mora dosta se uklopi i mora da imaš i sreće i da se uklopi svoje kockice. Ali, kažem, ako mi izađemo iz grupe, verujem da će da izađemo iz grupe i naravno mora da se vidi ko će tu da, koga će idemo protiv, posle koga. I što ne bi mogli da osvojimo.